Da, baš. A gotovo 90% mladih Tajvanaca brine se da bi na poslu mogla njih zamijeniti umjetna inteligencija. Generacija Z tako se vraća dobrim starim zanatima, poput stolarije. Mnogi se obučavaju za vodoinstalatere, a i poslovi renoviranja postaju sve popularniji. Proteklih godina veliki nedostatak radne snage na Tajvanu dovodi do toga da se neki obrti gase jer nema zainteresiranih za te poslove.它有开始渐渐取代了白领部分的工作嘛，然后就会变成说，哎，其实现在年轻人我发现他们开始愿意觉得蓝领有更多的机会，然后他们觉得蓝领的收入的结构也比较好，你不用再花3到5年的时间啊，一直跟一个老师傅学技术，你可以借由这些课程考核过后呢，你就可以变成你可以开始做接案，甚至创业，协会呢会辅导他做创业甚至做发案的动作。